Zato što ti došla na vikend baš? Da bi mogla odmah da ideš, ono, brate, Dobro je, već sam pomišljao, ono, da si došla samo da bi otišla u srpske vrele noći. Eto, šta ti rekao onaj, džubretar, malo pre prolazi džubretar ljudi i ja kažem, evo vidi, to su ljudi, mi smo normalni ljudi, nećemo ugristi i pojesti bez ono razloga. I kažem ljudima tim, evo ljudi, ono iz Hrvatske, a ovaj čika pita odakle, kažem iz Hrvatske, a on kaže dobro jutro iz Srbije. Ne znam šta je ovo. Čekaj, zvane polaspavica sad. Da dođeš svima. Izgleda kao ptice neke, nešto, vidiš odavde. S ove strane izgleda kao ptica, a s druge strane izgleda kao drvo do goreće. I to metalno. Dobar dan ljudi, evo nas sad u prodavnicu i skonto sam da sam ostavio telefon juče kad smo išli po Megi, to je Megi, kad smo išli umetničko ime, kad smo išli u Hrvatsku po nju, tačnije u Beograd po nju, ostavio sam kod strica karticu i sad nemam telefon i sad moramo kod njega da idemo, ali ne bi da odem kod njega, ne znamo da li je tamo, pa da li da kupimo njoj karticu srpsku, pošto je sad u Srbiji. I malo da vežba dinare, jer ona zna samo sa kunama ili evrima, ne znam, sada ćemo da imamo. E, izvoli, pričaj. Znaš da pričaš, da? Znam, ali ne znam kako se kaže kod vas sve kartica i to. Slobodno pričaj na hrvatski. Koji ti koristiš? 061. Možda. Može, 061, vi. Evo ti, novčanik. Sad ćeš da Dalje. čuješ koliko košta. Samo polako, gospodine. 300 dinara. Vidiš mene? Ja se izvinjavam. Nema na čemu. Samo polako. 300, je li to 300? Da, jeste, daj. Izvoli, hvala. Ovo je tvoje. Hvala. Izvolite sad, hvala. Hvala. Eto, izda nije teško. Češ sladoled? Neću. Neću. Evo ljudi, idemo do grada. Juče ste videli Agatu, onako micu, lepa, sva nežna. Vidite sad, moj gangster pravi. Zvoničke pantalone, moja sam je dao odmah. Kačket moj sam je dao koji sam dobio na poklon od Milica, ono fazon, da bude manja cena za onaj što je pravim, onaj, ne znam šta je, nešto što je pravim. I on, moja gangsterka mala, kaže nemoj da prelazimo put gde nije pešački prelaz. Rekao što mi gledaj bre kako se prelazi, znači polako, konta način života u Srbiji, polako. E da, još jedna nova skupila je karticu, videli ste, tako da tapšite i za to. Ovo je moja devojka iz Hrvatske. Hvala. Pre smo izašli iz banke, malo smo se svađali tamo s njima. Ali dobili smo pare. Ja kažem, ali ne možete vi da mi ne isplatite moje pare, ona kaže, može, šta može, daj pare, neću pričam samo, dajte pare. I ona, daj pare, nije, i kad sam rekao hvala, izvinite, i to posle nije ništa rekla, brate. Došli smo ovde, Meg i ja, da jedemo sladoled, juče smo dobili kuglu besplatnu, sad ćemo imati da ćemo i danas dobiti. Ćemo isti slad... Ne, različiti pa da probamo. Evo ovako, ona hoće Kinder Bueno, I Nutella. Nutellu i dajte cheesecake. Tako, znači meni ćete date Raffaello, vanilu, Raffaello, vanilu i keks. Napuni tu čašicu, bre. Napuni tu kašiku. Se zalepi.
Evo ljudi, ja njoj non stop govorim, mi nismo kao svi drugi, mi smo posebni. Ko još ide ima ovakvu uslugu, dede sladoled u centru grada, buras? Dede sladoled u ovakvu činici. Ovo prvi put u životu doživljava. A ono, čak mi ovde kod nas u Srbiji možemo da se kupamo, eno ti fontana. Možemo da se kupamo, ono, imamo besplatno kupanje, besplatno zdravstvo, dođite svi u Srbiju. Jer kažu da u Srbiju ne može da se živi, ljudi moji. Ovi što kažu da ne može da se živi, a ne može da se živi zašto ne znaju da žive, jer su lenji. Verujte mi. Je li tako, Megi? Videla si sve. Koliko me poznaješ kratko, videla si sve što sam rekao, tako? Da. Ali bukvalno Zagreb je puno skuplje nego ovdje. Ovdje je jako jeftino sve. Ovdje je jeftino, bukvalno. Beograd je skup, ovdje je jako jeftino sve. Idemo sreću tu dole ili hoćeš u par gore da idemo? Gde ti je lepše, voda ili parkić? Ajde. U park da rolamo skanj. Jo, kurac mi mi. Čekaj. Pare, kad se setim, kad prođem, možda u pesak. Stavim u kesu. Slušimo sad. Kad idem, svaki mesec, kad idem u banku, da dignem pare. Da me razumeš? Dođem ovde, evo može tu da sediš, evo vidi, mogu tu u pesak, vidi. Gledaj, ova linija, vidiš? Ovde, evo tu. Tu. Pogledaj. Dobro. Kad se setiš, dođi ovde, pogledaj. Dobro? A šta to bude? To bude. To možda bude svaki treći dan. Ja non stop dobijam pare s posla, non stop idem u banku. I ovde ću dođem po neke, tu ću ti ostavim da imaš za burek za nešto. Dobro? Dobro. Evo ti još jedna cigara. Hvala ti je, možda tebi. Kako vam ime? Aleksandar? Ovo. Moje ime je Aleksandar. Šta se desilo sa životom? Teško je bilo. Teško je bilo? Si imao porodicu? Pa imao se porodicu, znači sad je... Sve je to otišlo. Kako je otišlo? Otišlo. Šta si radio? Žena? Znam kakve su žene, znam vrlo dobro. Žene su opasne. Opasne. Moj komšija je ubio svoju ženu zato što ga prevarila. Ali ga razumem. Žao mi je žene, ali ga razumem, znam da je voleo. Muškarac ne bi to uradio jednoj ženi. On je ludo voleo. Žene su opasne, prevarili muškarci. Muškarci? Zato što si bio doma. Iskoristili su te. Imala svega i znači. Dobar dan, gospodine. Prijetno. Ste ogladnili? Ne. Spavali ste? Ne. Imate cigare, pušite? Ne. Imam, bro. Pušiš? Samo cigare? Ništa drugo? Kako ti to sad? Ili imaš da prodaš nešto? Nema to ništa. Si jeo nešto danas? Sad jedeš, a? Šta jedeš to? Neki grašak. Grašak nešto. Eto, sitno, ovo mi treba, vrata. Kupi bar da jedeš. Imaš tu bar za burek nešto, jebi ga. Imaš tamo, ovde često dolaziš u park. Slušaj, aj sad da govorim. Ja mogu da ti donesem svaki put. Nemoj me, nemoj. Šta sad ono, nisi opasno. Šta se sakrilo tamo iza zida, dođu vamo, bre. Brzo. Daj. Neću ja snijem. Okej, neću. 10 kuna. Da. Ima i 10.
Ima. Eto, 10, sve ima. Ja ne gledam. Važno. Dobro. Znači, to tako, ti kod nas. Ovako, 10, 20, 50, 100, 200, 500 i 1000 je najveća novčanica. A nema to ako 2000 i 5000? A evre? Ma evre niti ne volim niti gledat. Nema evre? Ne, nemamo. Odmah ako dobimo, odmah promijenimo, zato što ne možemo ništa kupiti sa evre.